Mladenovac. Mladenovac. Koje godina? 77. Znači ovo vredi zlato. Odmačinje se od svakoga 300 metara. Do 1500 km pridržavati se propisa. Znači prva šajba, druže. Jebote bog. Prva šajba, druže. Vidi ovo. Vidi ovo. Ima ovdje zakačku, znači da zakačiš ovo. To znaš, okej. Vidi, nikad radio nije bio u njemu, znači nikad ga nije bušio, nikada. Evo, posle onog Golfa dobili smo njega informaciju da je skup na Kosmaju i sad će prođemo samo na brzinu, eto da vidite šta ima otprilike od automobila. To je skup, koliko vidim, VW vozila ili ti njemačkih automobila. Vidim da ima i Audi i Škoda.
Kako je dobar jebot. Znači, Sad ćeš za nama ovamo i ne možeš da promašiš. Mi idemo na pumpu. vi ste bre šta vozite ovo? Beta, šta je ovo? Bete, aha. Evo, sreli smo jednog lepog golfića. Tu je vlasnik. Koje godište si rekao? Godište 77. Ima 76.000 km iz prve ruke. Iz prve ruke. Da, da. Auto je, ja ne znam, ovo je bukvalno muzejski primjerak. Ovo je više nego uredno. Mora ovo sve da se snimi. Jebote, gle koše. Vidio. Strašno. Unutrašnjo si radio, nisi? Sedište sam morao da radim, pošto je deda imao Evo te 4 paciramo naloga si. na njima i strule ispod. Pa da. Ovdje je supruga, je tako? Ćao. Mnogo interesantno. Može motorni prostor da bacimo oko? Apsolutno. Pelnice, polirani rubovi. Jao. Koga ti voziš dugo kad je on ovako čist? Ja njega samo Je to vozim. vikend auto da kažem ili Ovo je auto u principu, ja kad dođem na odmor, znaš, onda onda ga vozim koristiš, vozim ga eto da tako uživaš ponekad, da u samo njemu. čisto. Da. Jesi većinu radio sve sam? Ej, radio sam, ja sam ustavio ove vešanje na navoj u Gevinde, jel? Kako Dobro. se već kaže. Dijelom sam mu isto sam radio i oko mehanike nešto malo, inače imam tu neke majstore, znaš. Druže, morali smo da stanemo i dobro, ti si nas zaustavio zbog onih Ja, naših da, greševa, mi tebe zbog auta. Imamo zajedničko interesovanje. Baš mi je drago, evo. Puno hvala, da. Kratka recenzija, evo jedna slučajna, mnogo je dobro.